vas. Brak ne može biti cilj, on je samo mogućnost da se vaši drugi interesi lakše i lepše ostvare. Zato stalno gradite svoju vezu, proširujte njene granice, ne dajte joj da se začauri, olenji, uspava, da prestane da živi i postoji. Stihovi su Duška Radovića koji budući bračni parovi čuju prilikom gradskog venčanja. Ali nažalost, sve je manje onih kojima je ovo zaista početak zajedničkog života dok ih smrt ne rastavi. Šta je recept za dobar brak, pitali smo one koji imaju preko 40 godina staža u ovakvoj zajednici. Treba da bude samo poštovanje i da iako ima neke razmirice da se uvek to uskladi, tako da ja verujte nisam imao problema u braku. Strpljenje, opraštanje, ne znam, navikavanje, mislim da to godinama pređe u jednu takvu. Nije to više ljubav, to je neko poštovanje, neko eto, tako. Nema mustre, ako ste se venčali iz ljubavi, ako poštujete jedan drugog, ne može doći do raskida braka. Razumevanje. Kad jedno priča, drugo ćuti, sluša ga, pa kad onda drugo. I smeška sa znak odobrenja. Da, znak odobrenja. Nema, ako nema odobrenja, onda ne može da funkcioniše ništa. Da vam iskreno kažem, mi smo se uvek slušali, daje predlog jedno, drugo, ali uglavnom sporazumemo se, dogovorimo se i tako. Ja mislim da je samo dogovor i šta znam. I mislim da je ljubav pretežno da se vole. Upoznali nas kumovi, on je venčao bračni par i došao u mojoj ulici da stanuje i eto tako smo se upoznali. Moja sestra se udala u to selo gde je on i tako smo se upoznali tamo. I ona je odredila da je pravo. Ona nas je upoznala i došli su jednom kod mene, došao svekar, on nije bio. Svekar došao, ugovorio kao svadbu i u subotu došli po mene. E tako to tako, tako to život. To su starinske, a danas se mladi malo drugače žive i rade, ali ja im želim zdravlje, sreću i slogu i ljubavi i da se poštuju jedno drugo i da razumevaju. Mislim da su sebični, da ne žele da se odriču mnogih stvari, da im je kod roditelja lepo, imaju sve, mnogo im se čini, a oni ništa ne žele za uzvrat. 54 godine. A koliko vi imate godine? 76. Mladi ste se venčali, vaša supruga? Moja supruga je bila maloletna kad je se udala za mene, znači posle godinu dana kad je već trebala da rodi čerku, ona je od tada smo se venčali, znači je bilo godinu dana, ja sam bio služio vojsku, znači u 22 godine i nikad, to je najbolje da se čovjek oženi u tako vreme. U životu i najveći je kapital, očuvati brak i vaspitati decu. To je najvažniji kapital u životu. Sve ostalo se nadograđuje.